Bratimljenje između Hrastnika i Slovenije i Raške datira više decenija, a na inicijativu našeg sugrađanina došlo je do ponovnog oživljavanja ove saradnje. Delegacije od 29 članova ispred opštine Raška, predstavnika najznačajnijih organizacija, putuje u Hrastnik 24. maja. Projekat finansira Evropska unija preko programa Evropa za građane i građanke. Kancelarija za mlade je partner ispred opštine Raška, a projekat nosi naziv Bridge to Europe, most ka Evropi. Pre više decenija bile pobratimljene dve škole. Iz Raške to bila škola Ivo Lola Ribar, a iz Slovenije od grada Hrastnik škola Rajko Hrastnik, jeli, to su bila dva narodna heroja, po čim imenima su u osnovne škole dobile imena. Mnogi ljudi iz Raške i Hrastnika i dan danas se sećaju razmena na kojima su bili ekskurzija, koje su se dešavale 70. i 80. uglavnom, sve do onih, tako da kažem, manje srećnih vremena kada se ta saradnja prekinula. Ono što ćemo mi tokom maja meseca tekuće godine uraditi je neko obnavljanje, ali rekao bih i jedan novi začetak bratimljenja između Slovenije i Srbije, u konkretno između opština Hrastnik i opština Raška, koje imaju neke zajedničke karakteristike poput toga da su to rudarska mesta. Na samu ideju o realizaciji ovog bratimljena došao je jedan naš sugrađanin, Milan Gvozdenović, koji je zajedno sa Zoranom Rosićem organizovao tu neku inicijalnu saradnju sa predstavnicima Mladinskog centara Hrastnik iz Hrastnika, a ja sam eto dobio zadatak ispred Kancelarije za mlade, koja je partnerska organizacija u ovom slučaju Slovencima, da napišem deo predloga projekta, a drugi deo su pisali Slovenci. Na našu sreću, Evropska komisija je odobrila sredstva preko programa Evropa za građane i građanke s ciljem ostvaranja, u ovom slučaju ili na neki način, i obnavljanja bratstva između Hrastnika i Raške. Kakve su planirane aktivnosti u ovom periodu i šta će zapravo biti predviđeno planom i programom? U periodu od 24. do 29. maja, znači otprilike 5 punih dana, bit ćemo gosti Mladinskog centara Hrastnik i uopšte svih građana Hrastnika. Kako čujemo od kolega koji realizuju ovu akciju zajedno sa nama iz Raške, imat ćemo privrednike i posetioci iz drugih krajeva Slovenije tokom našeg boravka. Određen broj ljudi koji su na spisku putnika i putnica za Hrastnik jesu oni ljudi koji su već bili u Hrastniku i koji su primali svoje vršnjake i vršnjakinje tokom prethodnih decenija u svoje kuće, u svoje domove ovde kod nas u Raški, a pored toga gledali smo da prilagodimo same učesnike, odnosno ko je već na spisku, onome što jesu teme samih događanja, to su pre svega mladi, turizam i privrednik. Spomenuli ste već ekonomiju i turizam od Slovenije, možda može dosta da se nauči, očekujete možda da taj obrazac koji tamo budete sagledali uspešno primenite i kod nas. Mislim da ćemo i mi iz Raške, barem možda što se tiče omladinske politike ili možda neke buduće razvojne politike, moći da prenesemo i neke naše obrasce na Slovence, odnosno na možda neke njihove organizacije, udruženja ili u kontaktima sa privrednicima. Kada pominjem privrednike, bitno je pomenuti da će biti organizovani bilateralni sastanci između preduzetnika, odnosno privrednika iz Hrastnika i okoline sa privrednicima iz Raške, a da ćemo mi u jednoj prezentaciji predstaviti kompletan, tako da kažem, geografski, demografski i svaki drugi prikaz, a pre svega ekonomski i socijalni. Ja se nadam da će, zapravo manje više sam siguran, da će ova akcija proteći odlično i da ćemo na osnovu toga moći da izađemo sa predlogom konkretnim, da izađemo, mislim, na predstavnike opštine Raška pred naše rukovodstvo opštinsko sa zahtevom da mi konkurišemo i da sam opština Raška obezbedi sredstva da tokom naredne godine mi dočekamo i mi budemo domaćini jednoj delegaciji iz Hrastnika.